Ti si Predrag Ivković, a meni je lepše kad kažem Pele. Prvo evo ti ruka. Hvala. Da ti čestitam i za igru i za ove golove. Trebalo imati hrabrosti, uzeti loptu i šutirati ove penale. Pa naravno, mi smo iskoristili ova dva penala. Uzeo sam odgovornost i prvi nije baš bio, kako da kažem, dobro izveden, ali ipak lopta je ušla. Drugi je bio siguran, tako da smo došli do tri boda u Pirotu i konačno. Jesi se plašio? Nije lako uzeti loptu na 0-1 i šutirati? Naravno, naravno, nije lako. I to je bilo finiš? Tako je, ali ja sam uzeo odgovornost i eto, postigao ta dva gola i doneo tri boda svoje ekipi. Kao i svi, pružali su 120% od svoje mogućnosti i kao što kažem, došli smo do ta tri boda zasluženo. Ja sam malo pre u razgovoru sa trenerom rekao, pravda, ta fudbalska je dugo putovala, ako i uopšte ima. Imali ste brojne prilike u prvom poluvremenu, oni su dali gol iz jednog udarca i na kraju ste ipak okrenuli rezultat. Tako je, pa pravda uvek dođe na svojem. Pokrili su nas u prvoj utakmici ovde protiv Čuke, pokrali su nas tamo, ali pre svega ne mogu ja da krivim samo sudije. I mi smo bili krivi što zbog svoje igre, što zbog neangažovanosti, ali ipak istrajali smo i pravda je došla na svoje. Čestitam. Hvala.